I građani bi mogli da se opamete. I protiv njih gradonačelnik podnosi prijave. I to nije fikcija, stvarno je. Grad prijavljuje građane zbog širenja panike, pošto su upozorili da je kopanje na nasipu nezakonito i da bi moglo da ugrozi odbranu od poplava. Podnećemo krivične prijave, da znate, gradski pravobranilac za širenje panike, što je krivično delo. Oni su podneli krivične prijave protiv odgovornih ljudi. Znači, to je krivična prijava protiv izvođača radova i svih odgovornih za pokušaj kopanja nasipa, što predstavlja krivično delo oštećivanje nasipa i ugrožavanje života i imovine ljudi. Tako da mi pokušavamo svim pravnim sredstvima da zaustavimo ove radove. Razumete strah i nedumice? Ne mogu da razumem zato što je ovo dizanje panike. Malo je neobično da grad podnosi krivične prijave. Za širenje panike? Pa dobro, sad da li je širenje panike, to treba sud da prosudi. Pa zato smo podneli krivičnu prijavu da bi sud presudio. Dok ne presudi sud, neka sudi zdrav razum. Odošli kao oni idu, znaš, u blok 45. Ovo se radi zbog spavova. Neophodno da imamo legalne priključke. Ljudima koji se time bave, rekao sam, molim vas, provedite to. Prokopavamo male kanale gde postavljamo te cevi, odnosno bužir, kako ljudi bi razumeli šta je, kroz koji treba da prođe cevi i struzni kabel. To se radi preko nasipa, a ne kroz nasip. Oni su ušli u neku izradu projektne dokumentacije, dobijanje neke dozvole, postoje neki uslovi, već ne znam kako se zove, od Srbija voda koje treba dobiju, i do toga se došlo pre nekih, ne znam koliko, 15, 7, 10 dana, više ne znam ni sam. Mi na sreću znamo da čitamo dokumentaciju, znamo koje su njima dozvole zaista potrebne. Oni nisu imali nikakve dozvole 9. marta kad su započeli radove. Mi smo dobili građevinsku dozvolu. To je netačno, ne postoji nikakva građevinska dozvola, postoji samo rešenje o odobrenju radova. Ne postoji prijava radova za ovo ovde, a rešenje kojim je Stojčić ovde mahao podrazumeva da investitor i mora da ima prijavu radova da bi šta radio. Znači, ako to gospodin Stojčić ne zna i njegovi izvođači, onda je to veliki problem za ovaj grad i za ovu državu. Da se tamo izvršavaju neki radovi bez jasne građevinske dozvole. Čekajte, molim vas, bez prijave radova, bez table. Ali nema razloga za tablu kada se radi kada vodovod uklanja nelegalnu mrežu, da znate. Tad se nikad ne stavlja tabla. Niste vi uklanjali mrežu, nego ste kopali kanale za novu. Za uklanjanje mreže, za uklanjanje nelegalnih priključaka, i nije se radilo na nasipu, radilo se u branjenom delu. Znači, prosto nije istina. Radovi na nasipu još uvijek nisu počeli. Srbija vode imaju još jednu saglasnost koju treba, jer mi ne možemo da krenemo sa radovima na nasipu, trebamo da prijavimo radove, to čekamo od njih. Znači, sve ovo i dalje nelegalno i protivzakonito. Ne možemo da stajemo zato što se skupilo 50 ili 100 ljudi, ne možemo da dozvolimo da manjina teroriše većinu. Grad, ako misli da treba da radi kako god protivzakonito, nek radi, a mi ćemo raditi šta je do nas. Građani nemaju razloga za ikakvu brigu. Gradska uprava koja se ovim bavi je vrlo odgovorna, profesionalna. Jel vi stvarno mislite da bi bilo ko od nas doneo odluku u kojem postoji 1% šanse da se potopi bilo šta? Sve se svodi na to da mi treba da imamo poverenje u vas, a vi u vaše saradnike koji izvode radove. Apsolutno, oni pred zakonom odgovaraju svako svojim pečatom, licencom. Neki sa pečatom i licencom odgovarali su i za projekat rekonstrukcije puta prema Prijepolju.